I dobrodošli, dragi youtuberi. Evo smo u našem prvom vlogu. Sa vama je Mladen i Nemanja Necas. Evo smo tu u prelepom gradu u Medoševcu. Mislim, nije grad, ali kao da jeste. Ima sve živo. Leke njive vidite. Šeta se Luna. Luna je inače naše kuće. Ja sam je napravio. Mislim, nisam, ali ono, kao da jesam. Mnogo je volim. Evo sviće, mislim ne sviće, nego pada mrak. Evo je Luna, ko će da je vidi. Gde su Luna? Gde su Luna? Dođi Luna, dođi da budeš u vlogu. Eto je Luna, zlatni retriver Luna. Labrador Luna. Evo tu smo sad na poljanu zvana Kopajac. Kopajac, realno. On napravio tu poljanu, poljana je prilično izuzetno lepa. Ko upadne na njegovu poljanu, odmah puška u glavu. Šalimo se. Dobar je Kopajac, ali nekad je retar. I tako, ljudi, na ovom kanalu će da budu vlogovi, uglavnom. Biće i Kubaga Mobile. Šalimo se, neće bude pogledati, to jeste bude. Ako pobedimo, ako se vama neki chicken dinner. I tako, evo, lepo je vreme, pada mrak skoro. Možda budemo otišli posle negde u grad, ali možda i gledamo Peaky Blinders, vidjet ćemo. Puno izbora. Ne tamo, ne tamo! Luna! Evo, Nemanja se dere Luni, ne tamo. Duzvamo! Luna je otišla daleko. Vraći se. Ej, alo! Ali i dalje tu. Ajde, Lunči, dođi vamo. Ajde. Luna kao Luna Đogani. Ajde, Đogani, Luna. Ajde, gde su ti te sise velike, ajde. I tako, dragi moji YouTube-ovci, ovo je naš prvi vlog koji će za 5 minuta biti uploadovan na YouTube-u. Ja ću stvarno uploadom, će više. I tako to. Biće još na kanalu, rekli smo, PUBG Mobile, bit će vlogovi, bit će trke sa kolima. Još samo da položimo za kola. Ja sam već jednom pao testovi, ali zato brat Neca već vozi po grad 150 na sat, iako mu instruktor priča da vozi 40. Ali ipak znate, kad imate muda kao Nemanja Necas, onda možda vozite i 150 kad polažete. I tako, dragi moji YouTube-ovci, sljedeći klip će najvjerojatnije da bude sa Gaga Starsom, možda i sa Kaletom, gospodarom vremena, ako ga navatamo negdje ovdje po Niš, ali znam tako nekada se vrati. Znači, dragi moji YouTube-ovci, to je to za prvi vlog. Mislim, mogu ja još da pričam, nije problem, ali evo, vraćamo se nazad, došli smo do kraja puta. Putanja je... Nema više. Mislim, možda idemo na tamo, ali će pogazimo sve paradajz i papriku. Pa ne bre. Evo, Nemanja gleda, ali ima, kaže, rasad. Ne znam šta to znači. A, u rasla, kaže, u rasla. Moja greška. Evo, vidite koliko je naš grad lep. Mislim, nije grad, selo je, ali kao da je grad. Evo. I tako to, ljudi. To je bilo za prvi vlog. Jedemo sutra. Peace out. Hey squad, yeah baby, ciao.